Ja pozdravljam sve vas koji ste došli ovde, koji ste, pretpostavljam, većina vas, u familijarnom odnosu sa melodijom koju ćete ovde naći u svakoj pesmi, sa tekstovima koji se tiču naših života, pa su malo neke te pesme ironično gorkaste, ali naravno najviše onih ljubavničkih, odnosno ljubavnih, sentimentalnih, mentisetalnih i melanholičnih, ali Familija je pesma broj jedan i ona bi trebala u vreme da podsjeti sve nas da kada nam se otuđe prijatelji, kumovi, saradnici i tako dalje, da nalazimo utehu i da se svakako držimo svoje familije, pa makar to bila i naša porodica, pa makar to bila i naša žena. Ovo je već peti ili šesti album koji je producirala i snimila moja ćerka Doris, koja je opevala prateće vokale. U dve pesme se čuje i vokal moje starije ćerke Anite, od koje očekujem da napravi kao i obično neki spot na neko od ovih pesama. A osim moje unuke Anabele, u pesmi Familija, u horskom delu se čuje i moja supruga zvana žena. Zbog malog prostora našeg studija nisam mogao da pozovem i ostale članove familije koji bi se naravno odazvali i gromko otpevali i odmah shvatili tu pesmu ili ima jak, mislim, pamtljiv refren. Pijucnite, osjećajte se komotno, hvala vam što ste došli po hladnom vremenu, hvala vam što ćete čuti moje pesme, bez obzira u koje vreme, najbolje kada vas niko ne ometa. Čekaju kad će se sresti, a kad se nađu, ništa ne kriju, svi se izljube, sednu i piju. Moja familija ima bazu, jedan od stanova kao oazu, familija. Dakle, sa njima živeo ne bi familija. Koliko dajem, koliko primam, moja familija reči ne štedi, svako za svakog zna koliko vredi, i kako da ih čovek krivi, kad svako svojim životom živi, familija.